Posle odličnih rezultata u prvenstvu druge muške lige Srbije, košarkaši Dunava i Starih Banovaca će imati obaveze u Kupu Srbije. Sutra će u Belegišu gostovati ekipa FMP i Železnika, lider prve muške lige, inače nekadašnji pobednik nacionalnog kupa. Bez obzira što respektuju rivala iz beogradskog predgrađa, u Dunavu veruju da mogu da se suprotstave velikom rivalu. Trener Mitara Ašćerić koristi i priliku da pozove navijače. Prvenstveno da pozovemo navijače da dođu u što većem broju, da napune halu, pa da mi probamo da pokažemo ono što znamo, da pružimo otpor sada lideru u Košarkaškoj ligi Srbije. Vidjet ćemo koliko možemo, to su sve izuzetni momci, praktično mladi reprezentativci, jako dobra ekipa, dobro selektirana, agresivna, vidjet ćemo koliko možemo, mi ćemo dati sve od sebe da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu i vidjet ćemo na kraju da što skuplje prodamo kožu. Utakmice protiv FMP Železnika će se igrati sutra u Belegišu i počeće u 19:30.